Dobar dan, dragi moji gledalci. Evo nas u mojoj emisiji Vizionarsko vreme sa Marinom Tomašević. Evo, nalazimo se u restoranu Stare Slavije. Novi restoran je otvoren, jako lep, prijatan, sa prijatnim osobljem, također konobarima, ali ovaj putem da pozdravim prvo direktore, upravnike, sve šefove, recepciju i naravno osoblje koje ovde radi. Evo, odabrala sam ovaj kutak koji je jako lep, kao što vidite. I restoran je lep, znači na Međuspratu u Staroj Slaviji se nalazi. Ovim putem da pozdravim moju porodicu, moga sina, moju snaju, moju unukicu, moga oca, moju braću, moju familiju, moje drage prijatelje, pa i vas, verne pratioce, koji me pratite niz godina i vi koji ste me propratili, nedavno da kažem, skoro, i moja gostovanja koja pratite također na Happy televiziji u ranom jutru, da isto dajem prognoze. Također, ovim putem da pozdravim moje klijente, sve koji su do sada bili ovih dana sa mnom. Gratisi, naravno, su bili odobreni, već da kažem od maja meseca. Ostalo još par ljudi, ja se vama izvinjavam, malo i pauza, moram da napravim radi svog zdravstvenog stanja, pa nastavljamo, ajde da kažemo, još jedan period do 15. augusta sa gratisima. No, ja moram da kažem da ne mogu davati gratise jednim ti istim ljudima, ali dešava se da ja vodim evidenciju koju je uzeo zaista i to je već i upisano i po tome i znam. Da, kada zovete 3 do 4 puta, to nema smisla zbog drugih ljudi koji do sada nisu uspeli da dobiju. Ja se vama duboko izvinjavam, vi koji niste dobili, dobit ćete odgovor. No, ja moram da kažem ovim putem da i tarot tumača pozdravim sve koji radi na ovim društvenim mrežama, ali ja nisam za ta neka pitanja koje meni konkretno postavljate, da li misli, da li me voli. Ne, zaista nemojte me deranžirati za te gluposti, za te budalaštine, kao što nisam ni za trouglove. Ni za veze sa preljubama, vi znate moje mišljenje, moj stav odmah ispovest post, kad je da je i muški pol u pitanju i žene, jer ja prevashodno ne kradem ono što je tuđe, jer ulazimo direktno u Božije zapovesti. Moj stav je strog, rigolozan, duhovan stav, a moje kolege mogu vam razložiti ukoliko žele da vam se izađu u susret, što znam i da hoće. I ja ovih dana ću produžiti privatne konsultacije, samo znati sami da je pred nama sada Ognjena Marija, ide pred nama Sveti Ilija i Blaga Marija, što znači te dane samo preskačemo. U ovoj grupi ljudi sam odabrala samo da mi se javite isključivo vi koji ste bolesni, vi koji imate stvarno probleme, jedno pitanje i dobit ćete odgovor, tako da ćemo po tome imati evidenciju o vašem gratisu. Sve moje klijente da također pozdravim iz prošlosti koji su mi se javili da me pozdrave i sve vas koji pratite verno i koji jedva čekate da nešto novo kažem. Do sada smo pričali sa ovim, za ova utapanja, pričali smo za ne naglo, što se kaže, skakati u reku, ne naglo u Dunav, mora, problematika, kao što vidite, dešava se. I mi sa datumom 28. julom imamo mladog meseca u znaku Lava, što će prvo praviti probleme generaciji koja ima Urana u Lavu, i to je generacija, podrazumeva se 55. 6. 7. 8. 9. 60. pa čak i 61. i 2. godište u retroaktivnosti kada je ušao Uran u Devici pa se vraća u Lava. Znači, ta generacija bi trebala da vodi računa u ovih meseci po dana kad je zdravlje u pitanju, saobraćaj, sudski procesi, pa čak i porodični odnosi koji će biti malo poljuljeni i narušeni. Uz to imamo generaciju 75, 6, 7, 8, 9, 80, 81, 2. Dobro me pratite što pričam, jer imamo poziciju, ta generacija imaju Urana u znaku Škorpije i mlad mesec pravi nam problematiku kad je zdravlje u pitanju, što će se pojaviti, ritmije, nerviranja, provokacije, problemi sa poslom, sa financijama, ali je prolaznog karaktera, bez brige. Generacije koje ću upozoriti 60. 61. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Znači, obuhvatamo kompletnu generaciju koja će imati
problema do septembra meseca ove godine. 70. godište, 71. drugo i treće i četvrto, ta generacija izlazi iz svih mogućih problema naredne godine u aprilu mesecu. Sad sam rekla naredne godine, imamo smenu i Plutona koji će naredne godine ući u znak Vodolije. No, nije vreme da pričamo na tu temu, o tome ćemo razgovarati, imamo i vremena za tu pripremu. Kao što imamo, avgust mesec veoma dinamičan i loši je da će hitne pomoći imati. Zašto kažem pune ruke posle? Zbog srca, zbog visokog pritiska. Kardiovaskularni sistem je napadnut u narednih mesec i po dana. To znači generacija 70. do 74. polako sigurno izlazi iz problema. Generacije Vodolije koje su 63. i 64. godište i drugo, da vas ne buni, da imate Saturna u znaku Vodolije, imate Saturna povratak gde mnoge stvari završavate, učite i mučite se u nekim stvarima i završavate, okončavate sa krajem decembra ove godine. Ovo ne može da važe za sve Vodolije. Vodolije imaju problematiku zato što je Saturn u znaku Vodolije i o tome ćemo pričati u sljedećoj moje emisiji, to je stega. Vodolije su bile u stegi, kada su u pitanju i emotivne situacije, i zdravstvena situacija, i kočuni cilindar. Ne možemo da ostvarimo neke stvari tako lako, ali polako sigurno retrogeno Saturna u našem znaku Vodolije. On je vratio svi 12 zodijačkih znakova da ispravimo naše greške. Dešavanja koje ćemo imati u Hrvatskoj na primorjima i da kažemo i u Crnoj Gori i dešavanja koje ćemo inače imati Užice, Čačak, Požega, Niš, Prokuplje, Vranje, Valjevo i dešavanja koje će biti, to će eskalirati sa nepogodama, vremenskim prognozama koje će biti katastrofalne u nekim trenucima i promene koje će biti takve kakve će biti. Što se tiče, kao što smo već i rekli, da se ne ponavljamo kod sistemske zemlje u pitanju i more i primorja i dalje su opasnosti, tako da zaista vi koji se usadite prema Urgadi, tamo da kažemo prema Egiptu, prema Tunisu, opet rizikujete i povedite računa. Grčka također je u problematici i izloženo neka mesta i turisti će imati raznih neprijatnosti i granice također su u problematici, tako da avgust mesec je jako buren sa datumom kada počne 28. juli. Je sam mlad mesec u znaku lava, tu je sunce, tu je Merkur, sve je tu kvadratu sa Marsom u znaku bika, to su velike svađe, to je udes u organizmu kao što je udes i u saobraćaju. I to su problematike, nagli infarkti, moždani udari i to je to skočimo i dovedemo sebe u situaciju smrti. Također moram da pričamo o generaciji 90-ih koja će tek malo kasnije izaći iz problematike, to je kada Pluton bude ušao u znak Vodolije i kada bude rasteretio tu generaciju, to je tek april i maj naredne godine. Još uvek su ta deca u problematici, povremenoj problematici. Imamo pripremu retrogradnosti Jupitera koji tu nikako ne pomaže, on je tu da posle kotinu možemo lečiti 4 meseca, ako se odlučimo na operaciju, ne možemo se tako lako rešiti te rane, te situacije, pa čak će lekari imati malo više problematike oko te situacije i moram da kažem da je ovo vreme i kada će policija imati, nažalost, pune ruke posla oko kriminala, oko ovih dešavanja, krađa i problematike. S obzirom da je lav, ne samo što je peto polje, polje dece i deca će biti ugrožena, mala deca. A kada su bezenji u pitanju, molim vas, apelujem vama kao roditeljima, vodite računa i kao što je sve to se dešavaju, eto ružne stvari, da se zaboravi dete u autu, pa dete daleko bilo se u pokoji i kao što vidite, tek sad to peto polje dolazi do izražaja. Također tu su i nasilja koja će roditelji vršiti na decom, ipak dece na roditeljima. Opet moram da kažem da je generacija 2001. 2. 3. 4. sa dispozitorom Urana u znaku Vodolije ćeš uvijek imati problematiku da, deca moja, ajde da kažem da ćete imati probleme do kraja ove godine. Septembar vas malo može rasteretiti, ali još uvijek je problematika pred vama. Generacije koje su rođene od 2004. godine su Uranom u znaku Ribe,
i koje tu boravi do 2011. godine dok nije ušao Uran u znaku ovna i ta djeca će imati problematiku, ali kratka je, Bogu hvala. Ako govorimo globalno, mi imamo problema sada zbog samog i endokrinog sistema i glasnih žica, pa čak i da kažemo, evo, kao što ste mi rekli, imat ćemo i kojavanja i dešavanja koje su negativne. Ova godina je jako loša i retko kome će biti od neke, da kažemo, koristi sem pojedinim ljudima, da sam rekao 30% će biti beričatna, jer znam da među vama mnogi koji su mi se javili, koji čak i očekuju tek da mi se jave i koji žele, bit ćete srećni, ispunjeni i radostima i veseljima i mnogi među vama će stati na svoje noge konačno i rešiti nebrane probleme i kad je sudski proces u pitanju. I kad su u pitanju i financije i porodična situacija kada je u pitanju. Roditelje se mnogi upozorilo da me ne kontaktirate kada su deca punoletne mimo njihovog odobrenja i znanja. No vi to dvoglavo to radite 3 meseca u kontinuitetu i onda prosto stvarate meni nervozu, pa također i sami sebi. Neću više odgovarati na takve pitanja, jer prosto deca ta koja se budu želela, nisu to deca, to su već i odrasli ljudi, polazim od sebe kao roditelja, neka se oni jave ako žele i ne žele. Nemoj da toliko budete radoznjeli o njihovom životu, kada će se oženiti, kada će se udati, šta će biti sa njihovim brakovima, o njihovim izabirom. I prosto gledajte sebi, gledajte da uvedete harmoniju u pitanju. Pošto planeta Jupiter u znaku riba koja se vraća, ona vraća harmoniju i duhovnost im je jako bitna. Septembar je jako ružan mesec i oktobar i tako da ćemo mi u Beogradu kao i u svijetu, što će u Americi biti dosta problema kao i Italiji, što će biti Grčka. Gledamo Severnu i Južnu Koreju, gledamo Japan, Kina i kada pogledamo geografsku širinu i Makedoniju i dole Bosne i svega ovoga, dešavanja će biti veoma turbulentna i veoma burna. No, govorimo i o ovim dešavanjima da će sveštena lica biti jako gnevna kad je septembar, oktobar i novembar u pitanju povodom ove situacije koje se priprema parada, da kažemo, geja i tog gestva i tog razvrata. Ja, moje nije da sudim i ja ne mogu da sudim, nemam pravo da sudim, sudija je samo Gospod Bog, a ne ja. Pričali smo u prethodne moje 2 emisije da će se neki slučajevi raščišćavati, rasvjetljavati, pa i ovaj slučaj koji imamo sada koji je pred nama. Ja tu pevačicu ne poznajem, neke lake crne zemlje i Jelenu Marjanović, ali ću taj slučaj da se konačno reši i rešava se i uhoduje da se još neke stvari otkriju i razotkriju tokom ova naredna 3 meseca koja će završiti jedan ciklus od ružnijih 6 godina unazad koje su bili. Moje nije ni tu da se mešam, ni da sudim, niti ću odgovoriti na tako nešto i prosto ja sve što sada sam pričala, koliko ste me razumeli, mislim da ste me skoro svi maksimalno razumeli, podržali u mom radu i pratili ste me konkretno. I ja negde moram da prećutim iz svojih nekih ličnih opravdanih razloga i ne želim da zalazim u nešto. No, Zoranu ne piše se dobro, njegova karma je jako loša i njegova sama energija, pa kasnije može dići rupu na sebe zbog ove cijele situacije. To je jedino što mogu da kažem, jer je prosto sve to i napeto i ima tu još ljudi koji su umešani, ali sve će to sud svoje rasteretiti tu jednu situaciju i rasvetliti u pravom smislu. Mi imamo još slučaje nerasvetljenih koji su jako i važni, isto također bitni i tako da će to do kraja godine biti, da kažemo, jedan kontinuitet. Moram da kažem da imamo jako naglu promjenu vremena od velikih vrućinčana, tako i isparine. I ovo je za smatičare i za srčane bolesnike i vi koji ste potpuno zdravi, jako loša je planetarna situacija na nebu. Aritmije, srce i znači same alergije će se pojačavati, čak i fleke i na kožama i pečati i tako dalje. Tako da zaista ovo leto je dosta gore od onog prethodnog leta, a prethodne godine. I zato moramo da vodimo računa. Mlad svet je dalje napadnut, da budemo iskreni, i stari ljudi su izloženi problematici, pogotovo generacija 40-ih, 50-ih, pa i generacija 60-ih, cijela je još uvek u problemu kada je zdravlje u pitanju. Psihijatrijske bolesti će hareti i to je obeležio ključ svih mogućih ključeva u ovoj situaciji, već 7 godinu, kako, ako ne i 8, boga mi pišem na tu temu.
Moram da kažem da korigujete terapiju i da kada osetite uznemirenost, razdražljivost, podhitno promenite terapiju zato što praktično i morate, jer situacija u mladine koja je u znaku lava, ona je u kvadratu sa Marsom, u kvadratu opozicije sa Saturnom u znaku Vodolije, što ukazuje hoću da se ubijem, ne živim mi se, nemam volju za životom. Ja volim njega, ja volim nju i tako dalje, morate da vodite računa. Generacija 80-ih, pogotovo 82. i 3. i 4. i 5. godište, još jedan period do oktobra ove godine će imati problematiku i onda polako sigurno se jedna stabilizacija bliži vama. Generacija 87, 8, 9 i 90, to je još uvek problematika. Promjena jeste drastična na bolje. Kada kažem godište, to obuhvata svi 12 zodijačkih znakova, jer je to efemeride, planetarno Uran u znaku Strelca, Saturn u znaku, da kažemo, Vodolije, ide retrogradno i vraća neke stvari koje se moraju raščistiti. Kada smo pričali o aprilu mesecu, o brakovima koji će se rušiti i o vezama koje su duge, ja moram da kažem da ne treba to nastavljati, jer mora se nešto prekinuti i krenuti u novo. Mnogi će ući u novu vezu tokom augusta meseca, razrešavati sudske pitanja koje niste rešili, mnogi će ući u svoj stan koji niste mogli da uđu u 20-30 godina koji ste vodili neki sudski spor. Mnogi će rešiti situaciju u, moram da kažem, avgust, september i oktober. Ova tri mjeseca su aktivna za sve vas da rešite situacije koje su za vas posto bile nemoguće, naporne i nerešive. Dokle god Mars je u znaku bika, imamo Urana u znaku bika, to je sudar kao što sam rekla i takav je sudar i u nama da smo kontradiktorni i to je izvlačenje para iz džepa i čak i manjak finansijskih sredstava. Što moram da kažem da se sada neke firme ne trebaju otvarati, ukoliko planirate trebate malo i da sačekate, da budete strpljivi dok Saturn ne krene diferentno. On dokle god je retrogradan, ne treba ništa se počinjati, nego treba stati, razmisliti dobro i tek od druge polovine oktobra meseca, posle 24. oktobra, realizovati to i otvarati ukoliko imate nameru da otvorite firmu, da nešto gradite i sad ćete samo imati raskode, popravke, nebrane stresove i samo nerviranja. Što se tiče ovnova, ovnovi imaju velike promjene. Ja ne mogu da kažem i da je ovo sada wow period, zato što je mlad mjesec u znaku lava, pa je to peto polje koje razmišljate o deci ili koje nemate ili pak može vam sastvariti želje da postanete roditelj. Ja ovo pričam i za žene i za muškarce. Ali moram da kažem da peto polje je kreativnosti, pokreće mnoge situacije, ali Mars je tu da koči opet i dalje, da vam se mešaju neki drugi ljudi u vaš izbor, vašeg života, razmišljenja, dok vi to ne presečete sa drugom polovinom augusta i ne krenete u nove pobjede. Ovnovima je bolja situacija finansijska od 25. augusta, kada Mars uđe u znak blizanca i rasterećenje kada je emotivna situacija. Čak i ako vas neko ucenjuje sada, ako imate neke probleme sa partnerom ili s vašim roditeljima, raščišćavate to i dovodite u jednu normalu. Srećno za ovnove. Dragi moji bikovi, pri vama je izazov i situacija je da je promjena raspoloženja, pošto Mars u znaku bika nije dobar, ja ga lično ne volim, on smeta i meni, smeta i lavima i škorpijama, pa i vama. Ali je odličan, sada ste Venerom u znaku raka, evo vama stiže i pomoć i prijateljstvo iz prošlosti i vi obnavljate mnoge stvari koje do sada niste mogli. Ja savjetujem mnoge bikove da se malo primirite do druge polovine augusta meseca. E onda kreće zbivanja sva u vašu korist i kad je emotivni život u pitanju, za vas koji ste slobodni i kad je zdravstvena situacija u pitanju, poboljšanje sada može biti preklada i skok pritiska srećno. Dragi moji blizanci, pred vama je dinamična energija, je pozitivna, ja vam želim puno sreće. Smena Merkura u znaku lava kad bude ušla u devicu, malo ću ti biti nervozniji. Pripremit ću vas za Marsa koji će tu boraviti 7 mjeseci u znaku blizanca, kako da kanališete vašu energiju i generacije će neke pretrpeti skandalozne situacije, a neke će čak tog Marsa potrebiti u pozitivne svrhe. Finansije se popravljaju u drugoj polovini augusta mjeseca, slobodni blizanci gotovo mogu ući u jednu jako ozbiljnu priču.
zdravstvena situacija, pripazite samo koju hranu uzimate sada i unos dosta tečnosti u organizam, srećno. Dragi moji rakovi, Venerice u znaku raka koja je tu emotivna za sve nas i svi mi sada težimo ka tome, ne samo vi, svi 12 zodijačkih znakova, ka harmoniji, porodičnom okupljanju, familijarno, pa čak i rasprave sa rodbinom, sestrama, braćom oko imovine ili disharmonična jedna situacija, što ta Venera u znaku raka ima kvadrat sa Jupiterom u znaku ovna, pa i opozicija sa Plutonom u znaku, da kažemo, jarca, što ukazuje da ćete imati i nesanice, nerviranja, ali je to prolazno čim uđe Venera u znak lava i kad ona bude tu baš onako na snazi i pozitivnoj, evo mi financije i bolje dešavanja, ali ćete imati i rashode. Rakovi koji slobodno ulaze u ozbiljnu vezu, rakovi koji su rako promenjiva situacija. Zdravlje je uglavnom planetarno, nema za sada ništa ugrožavajuće, sem da kažemo vi koji koristite terapiju može doći do problematike, povedite računa, srećno. Dragi moji lovovi, jeste sve u vašem znaku, što ne znači da ja vam prvo želim srećne rođendane, vi koji ste rođeni u znaku lava. Mlad mesec je veliki pokretač koji vam ide u interes, a neki lovovi će u ovom trenutku biti jako nervozni, razdražljivi i preosetljivi, jer mesec i Merkur kada su, da kažemo, u blizini, onda morate da vodite računa šta ste kome rekli i možete čak i biti prenaglašeno impulsivni i da kažete ono što baš i nije tako, ono što čak i u datom trenutku ne mislite. Sada je lovima jako teška situacija kad su finansije u pitanju, poboljšanje kreće sa drugom polovinom avgusta. Emotivna situacija vam je naklonjena, iskoristite tu situaciju i brigu jednom roditelju neminovno u narednom periodu. Ako imate roditelje, ako nemate, onda imate brigu o nekom kojem je jako blizak i drag u vašoj familiji, srećno. Drage moje device, pred vama je period jako, da kažemo, promenjiv. 12. kuća, mnogi stvari vam se mogu raditi iza leđa, da čak i vi osjetite kljoke energije do druge polovine avgusta, ali je napredak evidentiran da će mnoge device sada malo biti napetije, ali to je do 5. avgusta. Od 5. imate veliku promjenu, jer mlad mesec, kako god je 12. kuća, da radi muž iza leđa, žena iza leđa, ili pak prijatelj, drugarica, i vi ćete raditi neke stvari, rešiti u vašu korist, ili pak je tu anđeo koji čuva i štiti dešavanja koje idu vama u interes. Finansije su mnogo bolje tokom avgusta meseca, sada može biti jedna, ne kažem taborinja, ali jedna stagnacija, kasnije će to biti mnogo bolja situacija kad ste vi u pitanju. I zdravstvena situacija može biti sad i promenjiva glavobolje, nesanice i čak da imate osjećaj kao da imate pritisak čak i u očima i povedite računa, jer je prolazno, ali prehlada se, svi moramo paziti, pa čak i vi, srećno. Device koje su slobodne moguću nešto jako ozbiljno, koje su u braku promenjiva situacija. Drage moje vage, evo došla sam i do vas s vama da eto, kažem da 11. kuća vam se otvara, da će neke vage promeniti posao, saseći neke stvari u korenu. Retrogradni Saturn je tu da vas negde opeči u glavu i ponovo vrati na početak. Rashodi su neminovni, 8. kuća jeste tu polje seksualnosti, strasti, želja, ali da li su to želje i realne, i nerealne, ali sve ide u vašu korist kada je sunce u lavu i mlad mesec koji pokreće situaciju. Možete samo imati probleme sa pritiskom u narednom periodu, povedite zaista računa i povedite nas globove ili da ne iščušite ruku, nogu u narednom periodu. Srećno! Vage koje su same ulaze u nešto jako ozbiljno, fantastično za vas tokom avgusta meseca i znam da ćete mi pisati, javit ćete mi se, a vi koji ste u braku, stabilna situacija i harmonija se vraća. Drage moje Škorpije, pred vama je period velikih promjena i to su promjene koje su sada trenutno iritantne, nerviranja su i na poslu i sa kolegama i u kolektivu, i ukoliko radite i sami, ako ste privatnik, imat ćete malo nerviranja, malo više rashoda, ali to je prolazno, jer sada ovo sve što je u lavu vam je previše iritantno,
Preporučujem samo da moja poruka vama kao škorpijama da ne ulazite u svađe, u konflikte i u rekla kazala čula videla. Šta ste čuli niste čuli, šta ste vidjeli niste vidjeli, gledajte vaše posla. Bolje vreme za vas dolazi kad uđe sunce znak device, to je sa 24. augustom i Mars koji će tu biti u blizancima jeste da je to vama, da kažemo, jedna velika i nagla i uspešna promjena. Finansije su promenjive u ovom mesecu, ali ljubav je tu neminovna iz prošlosti, nešto što će vas zaista ponovo vratiti na početak, ali mnogo bolji početak. Škorpije koje su u braku, neke će se bogami razvoditi u ovom periodu, a neke će stabilizovati, zavisi koje ste generacija. Srećno! Dragi moji srećovi, pred vama je period, da kažemo, promenjiv i dobar i loš. Ja ne mogu da kažem da je odličan, ali ne mogu da kažem i da je loš. Promenjiv je totalno do 10. augusta. Od 10. augusta je bolji period rasterećenja, ali ako ćemo gledati globalno, vama tek od septembra kreće mnogo bolja situacija. Jer promjena Jupitera, vaše lične energije, ste vi planeta Jupiter, ide retrogradno, pa ćete neke stvari dugovati ili ćete potraživati vaše pare da vam se vrati, finansije, nerviranja će biti zastoja, ali već u druge polovine septembra je bolja pozicija. Tako da august je vam onako promijenjen, bi za putovanje i ugovor i pregovor, važe za svi 12 zodijačkih znakova, ne samo za vas, pa povedite računa i kad su energije u pitanju i rad i svašta nešto, i brak i porodice, pa i vi koji ste slobodni. Ne kažem da ne preporučujem da uđe to nešto, ali još uvijek nije vreme dok ne uđe Venera u znak Leva. I sa krajem već augusta možete očekivati promjene na emotivnom planu na bolje vi koji ste single. Srećno! Srećovi koji imaju probleme samo sa vidom, maglovitosti i pritiskom, i koji pijete terapiju, korigujte i povedite računa. Dragi moji jarčini, pred vama je period veoma dobar. Konačno da kažem da mnogo jarčevi rešit će neke probleme koji su do sada bili nerešivi. Papir je neki sudski koji ćete dobiti, rešiti vaš korist, vaš interes, bolje su financije i bolje su dešavanja, pred vama čak i emotivna situacija važi za slobodne jarčeve. U ovoj situaciji se sve generacije u igri nećemo izdvajati jer praktično Pluton je rasteretio jarca od mnogih stega i nebrojnih problema, pa će biti mnogo bolja situacija u narednih meseci i po dana. Što se zdravstvene situacije tiče kosti, povedite računa i kad je kičma u pitanju i da promaje. Se pripazite da kasnije se ne bi lečilo i duže nego što treba. Na emotivnom planu, vi koji ste u braku, vezi, stabilna situacija i srećna. Brojeve moje vodolije, došli smo i do vas. Mi imamo haos na nebu, kad smo mi u pitanju i kad je nas zodijački znak u pitanju. Kaže, sedmo polje je polje partnerskih odnosa, polje partnera, polje ljubavi stare, nove, polje sudskih procesa, dešavanja i raščišćavanja. No, mnoge vodolije će biti u haosu, moram da priznam, ovaj ceo august mesec. Raščišćavaće se neke stvari iz prošlosti sa prijateljima koji će se navraćati u naš život, koliko su oni nama dobrodošli, pa i nisu. Moram da kažem pa i nisu. Ali ćemo neke stvari rešiti, tako da će vodolije sada biti u žiži interesovanja, koje se slobodne gotovo da će ući u nešto što je jako ozbiljno. A koje su u braku, u vezi, imaće promenjivu situaciju. Generacije koje ću morati ovoga puta da upozori, još ovaj ceo avgust mesec kad je u pitanju, to je generacija 2000, 2001, 2002 i 2003 koje su u znaku vodolije i generacija 62. i 3. i 4. koje je u znaku vodolije, jer ta generacija tek od septembra ide uzlaznom putanju. Druge generacije ne mogu da upozorim zato što prosto te generacije su ranom u znaku škorpije, koje su 75. 67. i natamo, od 82. boraju uranu u znaku škorpije. Evo, dolazi će uznapredovati bez obzira na ovu silnu kvadraturu koja može samo dati alergije, gušenja, povremene ritmije, nesanice i raščišćavanje kad je emotivna situacija u pitanju, ali u vašu korist. Srećom, drage moje vodolije. Ajmo na ribe. Drage moje ribe, pred vama je period, da kažemo, jako dinamičan i buran i olujan. I prevashodno, finansije su jako dobre. Ja moram da kažem da ovaj cikličan period
i Jupitera koji će se vratiti u vaše sazvežje, takođe i kada bude ponovo se vratio u vašu prirodnu drugu kuću, polju financija i sredstava, sada možete da budete u bankrotu, u raskodima, u nerviranju, ali to je prolazno karaktera. Što hoću time da kažem, ništa nije da sada dramite i da pravite neku sad situaciju, pa zašto, kako, bit će odlično. I moram da kažem da generacije koje i u znaku riba moram da na jedan period od druge polovine septembra upozorim, generacije 61. 2. 3. 4. generacije 71. 2. 3. 4. 5. Eto, te generacije će imati rashoda i morate voditi računa kada se promaju u pitanju i saobraćaja, ali je prolazno jer sve od oktobra dešava, sve ide u vašu korist. Ribe koje su sklone alergijama i problematici, a da generacije 86, 7, 8, 9, povedite računa jer će se situacija dalje komplikovati, ali lekar, znate i sami, ne morate se obraćati astrolozima, vizionarima, nego prosto neke stvari morate da rešite i vi sami. Ali sreća vam stoji neminovna. Rezime moje cele priče za sve vas. Mi imamo godinu tešku. Godina kakva je takva, mi se moramo prilagoditi i skupoći i problemima koje ćemo imati u narednom periodu, i strujom i grejanjem i potrepštinama koje će sada životne da poskupljuju, ali mi ćemo pri tome pričati u mojoj sledećoj emisiji i vi ćete biti upućeni na sva dešavanja koje su neminovne, koje su pred nama, kakve mi ne možemo da izbegnemo kao i u Rusiji, Ukrajini, i tamo su nepogode, kao što vidite, ne samo ratovi, nemiri koji utiču na ceo svet, nego i nepogode koje će biti i dalje u kontinuitetu. Ono što je jako važno da do 19. augusta, do preobraženja, moram da kažem da obuhvatamo tu i post koji je počinje za nas hrišćanje od 14. augusta, imate gratis na jedno pitanje. Javite se i imate na ekranu moj broj telefona. Svima vama želim sve najbolje u ovom narednom periodu, da vam august donese puno radosti, veselja, srećno.